Ja sam prošla posle zadruge 30. pritisak što se tiče fanova, zašto ga nema na storima, zašto ovo, zašto ono, tako da ja na te poruke ne odgovaram. Ako imaju nešto lepo da kažu, na to umam da odgovorim. Ostale stvari, mislim, on se malo više bavi da kažemo tim poruka, pa dobro, ja porukama nepoznatih ljudi na Instagramu. Da, pa i ona ja isto, koliko god da kaže da ne, pa jednom si mi pokazala evo šta žele ovi fanovi, šta žele oni. Ne, ali smo sad ugasili tu priču. Jo, gospod, ja, mislim, mi ćemo i sad da se posjećamo, ali nećemo, nego pričamo kako jeste, ne gledam ja, nego gledaš i ti, da ne bude da ja gledam samo. Ja kažem ono što je istina, da, tako da. A ko? Tam zadruga peda ili ne? Ma, jako. Jer se stalno piše da vas ulazite. Znam da si ti par puta po emisijama potencirao da bi možda ušao da bi ponovo... Pa on bi možda ušao, ja ne bi ušao nikad, zato što stvarno imam jako... Tara, uopšte gledaj, uopšte nisi u pravu, znaš i sama... Evo, ja bih ušao samo ako Tara uđe, znači... Da, ali ja, na primjer, nemam opciju ni samo ako ovo, ni možda ovo, ni ako ono, da, i ja sam šta rekao, ako ono, ne, ni pod kojim... Samo da kažem svoje, ovaj, uslovima. Što se mene tiče, nikad više u životu, gledaj, nema ali leba... Ali ako Tara uđe, uđe. Nema leba da jedem, ali ako Tara uđe, kao moja devojka, kao neku... Ja nikad u životu ne bih ušla, zato što... Tako da nikad u životu nećemo ući u zadrugu. Pre svega, sklop ljudi koji ulazi u zadrugu, pet mi apsolutno ne prija ni i ne odgovara. Ma kakav god sklop da je, ljudi ne bih ušao uopšte. Mogu pričati u svoje ime, jer... Pa ti pričaj, ja sam pričao u svoje ime, ne znam zašto ovaj... Ti si malo pre rekla da ja kao želim da... Ja ne, ti si ne rekao da ostavljaš prostora, bi možda ušao. Ne, ja nikad ne bih ušao, ušao bi samo ako ti, to si ti rekao. Nikad ne... i samo ako... Samo ako ne, ti uđeš, da. Ovo je tako pozdrav da, ne za vokabular i terminologije koja se koriste u datim trenucima. Pozdrav za Taru koja priča nešto što ja nikad nisam izjavio. Okunim ti se životom, nikad nisam izjavio da bih ušao zadrugu pet bez nje, nikad u životu. Nisam rekao da si izjavio da bi, zašao, da bi ušao bez mene. Rekao sam da si rekao da bi ušao ukoliko ja ulazim. Ukoliko ti, ali ovako nikad u životu. Šta god. A ovo je nebitno. Kako ćemo narodu objasniti? To što on normalno i racionalno razmišlja za neke stvari, ne znači da ceo narod i cela ove, široka javna masa razmišlja isto. Ali opet hoću da kažem, ja se ne bavim narodom, ne bavim se ja se bavim, Boga mi. Pa malo pre si rekla, se ne bojiš ti. Pa ne bih, rekao sam da te teško proživljam, da sam u depresiji zbog komentara koji mi pristižu, pa ako možeš da imaš malo razumevanja i da skapiraš. Ali ja hoću da kažem da i ti imaš razumevanja, što ja kažem, mene ne zanima šta će Pera, Mika, Žika, Laze da kaže, ja uvalila sam stanova. Mene boli kad mi neko napišu kudu rastu. Nas dvoje smo zajedno, pa i mene boli svašta mi pišu, dva mjeseca sam preživio teror u zadruzi, svašta sam dobio i svakakve poruke, hipotetička pitanja i gluposti i nije mi bilo dobro. I po iznosku sam odlučio, isključio da se bavim nama dvoma, ne da se bavim uopšte time šta će ko drugi da kaže, da mi drugi kroje sudbi i da mi se drugi pitaju oko moje veze. Ja sam rekao moje lično mišljenje i mišljenje mog okruženja i mojih najbližih, da, ok, naravno, ja poštujem da ona neće, ne želi tu da bude, ali šta koga briga s kim ću ja da živim u stanu koji, u kom sam od rođenja. Tako da to nema veze s Ivanom, ni Ivana vezana za taj stan, taj nije stan, to nije stečeno u braku, sve što je stečeno u braku je podeljeno, svako je dobio svoje, tako da, eto, ja bih volao jednog dana da budemo tu, ako ne, eto, iznimljivaćemo ili ćemo kupiti neki stan gde ćemo oboje živjeti. To, to je ta strana fanova koja je urniša Nenada, kao zašto ga nema na storima, zašto bi ja morala da idem i da slikam svog dečka za story svaki dan. Ako se vidim s drugaricom, ja sam drugačiji, na primjer. Ja, da, on bi ja njega... volim, ja bi se slikao non stop sa mojom devojkom. Njega to opterećuje, ja to ne kapiram. Ne, ne, opterećuje da... Dobro, da ovaj, ne skapira neko pogrešno, nego realno ja se nekad požalim, realno moram da ne, budem. Ne, svaki dan se žalim. Svaki dan, zašto mene najmanje ima tu, a svi su drugi tu nekako, znaš, mi smo zajedno, mi smo, mi trebamo da gradimo naše, eto, ja sam neko ko voli. Mi trebamo da gradimo naše na Instagram story. Ne, ali to izaziva, opet ti kažem, pažnju drugih, ono, da svašta ljudi pomisle, ne samo... A, koga brine, a zanimalo prema bio te što pričaš? Pa ti si rekla da te ne brine to, a brine te ne... Ja rekla sam da je to ta sorta ljudi koja tebe brine. Ja želim zbog sebe, ja volim s mojim devojkom. Ja ne mogu da skapiram ta pitanja, ni te ljude koji se opterećuju time. Ja skapiram tako da volim, žao mi što nekad imam previše nekih ljudi nebitnih, a na primjer mene manje. Meni to nisu, to su moji prijatelji i moje okruženje. Kažem, ali mene nekad treba da ima više, tako da... Ja volim svoje prijatelje, ovih puta mi pozdravim. I ja isto volim svoje prijatelje, ali trenutno gradim nešto sa mojom devojkom, moji prijatelji su svakako tu, ali volim da se usekam, volim... Meni je iskreno žao što me toliko nema, ali okej, to je njena odluka. Što se mene tiče, po meni je to jako, kod mene s moje strane i tekako jako, i tekako jaka ljubav, i tekako želim da to bude baš onako i da uspe i da još da jačamo, ali opet kažem, mnogo faktora sa strane utiče na to, kada te faktore sa strane budemo isključili, mislim da ćemo da ćemo zajačati. Generalno na mene niko, bukvalno. Ja sam sam svoj, ja uopšte... O koje faktore mu pričaš? Pa samo to okruženje, pritisak, mediji, ovo ono, trenutno možda to. Ko nas pritiska? Ja pričam kako ja vidim, ne razumem, ne mogu da kažem. Ne, nego te nisam razumela. Pa mediji, okruženje, ljudi. Koje okruženje? Naprimjer, neka će prijatelj, malo, ne, okruženje, uopšte ljudi. Evo, pusti me da kažem. Ja kažem da s moje strane, ja sam uključen 100% u ovu vezu. Eto, s moje strane tako. 100% Tara, pa sve ostalo. Ovo za moje prijatelje. Eto.
tako da to je to. Kod nje, ja sam tu. Tara, koliko je kod tebe? 100% ili... Ne, on hoće ti kaže da ja stavljam sve prijatelje kao prioritet pre njega. Ne, prijatelji su tu kao prijatelji. Ne, to sam sad rekao ovaj. Između redu, mislim, dobro, nisam retardiran i kogoda gleda ovo će dobro, isto skapirati kao i ti. Nisam tako rekao, eto, ja sam rekao samo da je meni Tara, naravno, prijatelji su tu, to stoji, pa stoji, prijatelji neće otići nikada iz života, tu su, naravno. Znači, svako sa 0,3% funkcionalnog moždanog razvitka će skapirati što je Nana teo da kaže, hoće da kaže. Svako sa tim moždanim razvitkom što kažeš će razumjeti tačno što sam rekao, da ja trenutno gradim našu vezu, da mi je to primarno. Meni, s moje strane, naglasio 6 puta, znači s moje strane drugačije. Da, s moje strane drugačije, apsolutno stavljam i momka, i porodicu, i posao, i prijatelje sve na jedno mjesto. A porodice, prijatelji su tu, to ne manjka, oni su tu. Meni je sve to na jedno mjesto, na isto mjesto, ja ako hoću da provedem dan s drugaricom, provešću dan s drugaricom, ako hoću sljedeći dan da provedem dan sa njim, provešću dan sa njim. Ne znam da li si me, Jole, razumeo što sam rekao. Oni više skoncentrisan samo mi, a ja sam sve. Da zajačamo naš odnos, a prijatelji i porodicu tu su svakako. S moje strane je prejako. Znači, hoćeš da kažeš da s moje strane treba da se zajaša? Ti kažeš s tvoje strane je isto prejako ili nije? Ja kažem s moje strane, pričamo o otvorenosti. Ne kapiram, ali okej.